si jebote, ne vidim ko je. Šta ima? Evo, snalazi se. Čekaj, molim te. Još jedan pogled ovamo. Imamo sad ozbiljne ekipice. Je li on sada tiktoker ili je večeras u službi samo muža ili podrške ovde sa njim ili čekaj šta je ono tatu majstor? Čale prvenstveno, pre svega. Čale i muž, tatu artist. Tić točer, pomalo. Počelo je to. Recite mi ljudi, jeste čuli nove Sanjine pesme? Jesmo. Kako vam se čine? Odlično, stvarno super. Baš smo sad u kolima od ovde. Da, malo da, znanje. Nemoj da me pitaš koje su imena, ja imena slabo pamtim, ali kad čujem, roka me gasi. Ej, ali daj molim, da Sanja dolazi kod tebe, često da je tetoviraš i to. Otkrij mi neke, molim te, anegdote sa tih druženja, sa toga, dakle, šta ona priča, je li ti pevala neke pesme, ali nešto se dešavalo, šta je pričala? Uglavnom me bije, vrate moji. Da, bila je situacija na kraju kad sam me bacivao belu boju da je krenuo da me trese šakom po nozi, tako da to je to ti anegdota. Uglavnom to. Super je Sanja, ne mogu da kažem ništa, stvarno je odlično. Fićo, pokrećeš akademiju? Šta kažeš? Pokrećeš akademiju? Da, krećemo Skincraft Tattoo akademija, gde ljudi koji žele da se bave tetoviranjem napokon mogu da dođu na pravo mesto i da nauče od pravih ljudi kako se to radi. Kakav si kralj, bravo, carevo.